Dobroveče i dobrodošli na TV Vera M. Kod nas i dalje predpraznično raspoloženje, onako vedrog smo duha, nasmejanog lica, nadam se da je tako i kod vas, da je veselo u vašim domovima, da verovatno pretpostavljam da su pripreme za najluđu noć u toku, da se biraju ovako najbolji komadi garderobe, šminka, onda odela naravno naši dragi džentlmeni i tako dalje. Ja sam ovako ostala dužna da odgovorim na neka pisma, pa eto da ne prenosim dugu novu godinu. Mnogi su me pitali šta sam ja to sve radila za Mileta Kitića, pisali su da vole pesme, baš te koje sam ja radila za njega, a u stvari nisu znali da sam to ja, pa eto da odgovorim. Radila sam za Mileta 3 pesme na 2 albuma. Mili izuzetan, jedan dobar čovek i dobar kolega, imali smo jednu divnu saradnju. Počelo je sa pesmom Mene život prevario, ona je u stvari bila 001 izdanje Grand produkcije, te davne 2000. godine, koja je meni onako zaista jako draga. Ja ću sve te večeras pesme 3 izrecitovati, znači za sve one koji su pisali, koji vole Miletove pesme, zapravo moje koje sam pisala za Mileta. Počinjemo, znači, sa pesmom Mene život prevario. Ja imam neki svoj svet i par pijanih drugara, na duši uveo cvet, jer ti si mi na muke stala. Mene je život prevario kao jagnje stari vuk, jer ti mi nikad nisi bila ni ljubav ni drug. Zatim tu je i prelepa balada, na koju sam ja zaista jako ponosna, koja posle čitavih 17 godina kako je izašla, sledeće znači godine slavi punoletstvo, što ja u šali kažem, videli se nismo dugo, koja i dalje puni diskoteke, i kad vidim sad taj mladi svet i klince kako pevaju sa Miletom, zaista srce mi je puno i onako, bar se jako obradujem. Ja ne znam, dragi moji, da li nekog niste videli, da vam nekog nedostaje, ali eto u to ime, videli se nismo dugo, prošle su već godine 2, molio sam bele ptice da te pozdrave, a ti dalje živiš s njim, koga ja da zavolim, kome opet ja da kažem da je život moj. Videli se nismo dugo, pa na srcu tuga spi, prokleo sam ovaj život što te izgubi. A ti dalje živiš s njim, koga ja da zavolim, kome opet ja da kažem da je život moj. I naravno, tu je jedna treća pesma, Beogradsko jutro. Beogradsko jutro, sivo maglovito, po ulicama sećanje prosuto, a na moje srce kao da je pala tuga teška ko avala. Beogradsko jutro, sivo maglovito, po ulicama sećanje prosuto, a na moje lice kao da je pala tuga teška kao avala. Dirala si srce rukama od greha, ostao sam samo sen kao čoveka, a na moje lice kao da je pala sva voda iz plavog Dunava. Lagala si mene, sve sam izgubio, zadnji mi voz zbog tebe pobego. Ostade mi samo Beograd i pruga, crna ko moja tuga. Dragi moji, eto sada znate ko je autor tih pesama, baš za koje ste mi pitali, koje vi volite, koje slušate, to me onako posebno raduje i čini srećnom i zadovoljnom. Sav taj trud svih ovih godina, naravno, eto nije bio uzalud. Jedino ovako na kraju ove emisije, da pozdravim opet sve ljude širom sveta, sve prijatelje, kolege, naravno, vi se i dalje javljajte, pišite, bit će mi drago da komuniciramo, da razmenjujemo mišljenja, predlažite šta bi sve volili još da vidite, tu je kod nas kreativna radionica, znači bit će i kuhinje, naravno, pošto sam i radila onu emisiju Domaćica, pošto sam i sama domaćica, naravno, i znači, osim šminke, mode, naravno, gostiju, bit će tu i reportaža još sa putovanja, i tako, do tada, eto, veliki pozdrav od VRM, TV VRM,
pripremajte se za doček, budite mi lijepi, srećni, veseli, pa se opet vidimo sutra. Prijatna noć.